Kažu da je jedna od najtraženijih pevačica koju zovu i kraljicom narodnih veselja. U medijima se pojavila vest da će promeniti ime u Ćana iznenađenje. A kako pevačica radi punom parom, mi smo morali da proverimo da li je uspela da se odmori nakon praznika. Pa ja sam se silom prilika jedno 5-6 dana odmarala, pošto sam užasno pokupila virus neki. Jako puno sam radila i puno sam putovala i verovatno nisam se odmarala i pao mi je malo imunitet bio, a kretala sam se u jako velikom broju ljudi. I nešto su svi bili bolesni, i oko nove godine i posle nove godine, tako da sam ja pa negde 3. januara imala nastup i bila sam već onako poprilično neupotrebljiva, ali sam morala, pošto je već bilo sve rasprodato, cela sala je bila rasprodata i ja da kaže bolje me ubi nego sad da se ne pojaviš. I ja sam došla i pod temperaturom sam odradila to veće, pod temperaturom sam odradila 5. i 7. na večer. Opet mi se vratila problemi i onda sam došla i videla sam da moram da legnem, definitivno, da nema šanse, moram da idem na antibiotike, otišla naravno u lekaru. Lekar je rekao, slušaj, ako ne kreneš sa antibioticima i da se odmaraš, ne, pasovat ćeš u tvoju kuću. I ja sam to prihvatila ozbiljno i morala sam da otkažem, nažalost, Srpsku novu godinu na Trgu Dobro i to mi je neizmjerno žao jer toliko sam ljudi spremala da dođe, ali šta da radim? Više sila. Tako da sam 5-6 dana odmarala silom prilika, ali Bogu hvala, sad je sve dobro i evo krećemo u nove radne akcije. Eto, sad ste rekli, dakle, vi da li ste zdravi, bolesti, vi ste prosto jedan od omiljenih pevača, obožavaju da vas slušaju sve generacije, često ste na tim privatnim slavljima, dolazite na nastupe u neobičnim izdanjima, u neobičnim mašinama, pa šta možemo novo da očekujemo od vas? Znaš šta, ja nikad ne znam šta će domaćinima da padne na pamet i šta će oni želeti ili poželeti. Ja imam strašno puno zakazanih termina za ovu godinu i verujte, 90% su zdrženi. 10% su onako da ulazim, što ja kažem, ko svi moje kolege da ulazim u salu, svi, nekako većina ljudi im se to sviđa. To kad sam iznenađenje i onda svi žele da budu inovativni, da budu nekako drugačiji, da budu, ali nemaš ti baš puno prostora, pogotovo kad su sale u pitanju, kad su hoteli u pitanju. Ajde kad su šatre, onda ima nekako možda suđe s nekim prevoznim sredstvom, pa da se dođe, se, pa da to bude, da vide sve zvanice, a ovako šta da radiš ti kad je sala negde na spratu, recimo. I ali uvijek to bude posebno. Skoro sam baš radila u Derventi, premijeli su silni mediji, jedan 18. rođendan, kumolestvo. Toliko je emocija, ne pamtim kad sam videla. Bio je tu i moj kolega Kuk i još pevača, međutim ja sam jedina bila iznenađena. Slavljenik je moj vatreni fan. I rekli su mu da sam ja zauzeta i da nažalost neću moći da dođem i on je tu bio se rastužio nešto. I kada sam ja krenula s pesmom iz nekog Google ovako pa sam već ušla u salu, on je bio šokiran, on je onako paralisan bio i onda je samo krenuo da me grli i da plače i svi su redom krenuli da vrište i da plače. To je tako uzbuđenje bilo i meni samom, mislim, koliko god da radim taj posao i da sam mnogo puta iznenađenje, ali svako veselje je za sebe. I svako veselje ima nešto svoje, nešto novo, nešto drugačije. I to baš onako mnogo bilo lepo i mnogo emotivno i ja sam to snimila, stavila na Instagram i naravno tvoje kolege i svi su preneli, baš, ali bilo je nesimpatičnije što su svi pitali što ovoliko vrište. U stvari to je onaj risak oduševljenja, u stvari. To je onako izliv emocije, da tako kažem. Baš sam htjela da vas pitam, kakav je to osjećaj kad toliku ljubav primate od svoje publike i da li se ponekada uplašite zahteva koje imaju ljudi koji vas angažuju na svojim veseljima? Pa lepo je, lep je osjećaj biti voljen. U svakom slučaju je lep osjećaj biti voljen, a s druge strane, ta lepa energija koju ljudi emituju kad me vide, kad me čuju, mislim, to je nešto što i mene puni pozitivom i što često puta ljudi kažu uvek ste nasmejani, ja sam sad i bolesna bila, radila sam, ali sam već to imala osmeh na licu
jer videti sve ljudi koji su došli, strašno puno je dešavanja bilo sad okolo ovih godina, puno mojih kolega je nastupalo, bilo je veselo, da tako kažem, ljudi se valjda poželeli posle svih tih nevolja sa koronom i koje čime i zatvaranjima i ne znam, je sad onako nekako dve godine se nije slavila Nova godina i sad je bilo baš onako zivio. I to je uvijek radost osjetiti toliko pozitivne energije, toliko biti voljen uopšte, što sam rekla malo pre. Ali s druge strane, ne plašim se zahtjeva jer mi to zajednički nekako dogovorimo. Znači, onog momenta kada me neko pozove i kaže ja bih želeo, ne znam, da budete iznenađenje na našem veselju tog i tog datuma, ono sam nešto da kažem, dosta puta ljudi budu u zabludi, stalno mi postavljaju to pitanje, pa evo možda je prilika i da pute vašeg portala to kažem. Kada sam ja iznenađenje na nekom veselju, to ne znači da ja samo uđem, otpevam to i izađem. Ne, to je samo ulazak drugačiji. A sve ostalo se nastavlja kao i sve druge moje kolege. Znači ja uđem kao iznenađenje, otpevam tu pesmu koju sam započela, stanem i kažem. To je mene za poklon danas na ovom veselju je priredio taj i taj ili na neki način organizovao. Nekad to zna da bude majka i otac za čerku i zeta, nekad budu i roditelji od mladoženje, nekad bude kum. Nekad bude sestra, nekad bude brat, ujak, stric, raznorazni iz familije razmišljaju šta bi poklonili tim nekim dragim ljudima koji sad imaju da li svadbu, da li punoletstvo, da li krštenje, da li šta god, bilo koje veselje. I onda se mi dogovorimo za normalno radno vreme, gdje ja pojam najnormalnije dva bloka, nekada i tri, zavisi kako se dogovorimo. Ali znači ja stanem, kažem koje i onda nastavljam dalje da pevam najnormalnije, znači kao da i nije iznenađenje. Dosta puta ljudi me zovu i kažu jel može i kod nas jedna pesma. To nije jedna pesma jer ko bi išao sad ne znam ja 500 km za jednu pesmu, mislim. I ako bi se desilo da ovdje ne bi u ceni nešto bilo razliku jer meni u stvari najteže otići negde i spremati se za taj neki put. E to se moralo baš da kažem da ljudi znaju da to nije u pitanju jedna, dve pesme, tri, nego obično je to u pitanju neka dva dobra bloka po sat vremena, a možda i više, kako se sve zavisi kako se dogovorimo. S tim što kažem, uvek se ja ili čujem sa domaćinima pa se zajednički dogovorimo kako da to izvedemo, u koliko sati, kad bi bilo najzgodnije. Uglavnom je to posle nekog ručka večera kada je, onako da kažem, sve zvanice kada su tu, jer cilj je da budu svi oni koji su pozvani tu, kada se događa to, taj moj ulazak. I uglavnom, pa bilo je nekada i nekih zahteva gde nije bilo izvodljivo ni tehnički, ni je bilo i nekih pitanja da li bi moglo ovako, onako, naravno, ljudi uvijek, kažem, žele da budu drugačiji, pa onda nekad i pretaraju sa nekim željama, ali dobro, i oni shvate da je to nemoguće. Ali, mislim, sve ono što mogu da doprinesem atmosferi, a da ne urušava moje ime i mene kao ličnost, ja sam uvijek postavila. A se sećate nekog baš čudnog zahteva koji ste imali, a da možete podeliti sa nama? Pa bilo, joj, znaš koliko je toga bilo, sad ne mogu ni, mislim, raznorazni stvari, predloga, ne znam, bilo je, ne znam, sad bih u ovom trenutku zatekla se, ne znam šta bih baš posebno izdvojila, ali bila je recimo neka situacija kada u Vojvodini je jedna devojka htjela da iznenadi sestru i onda kao, eto oni, ne znam, imaju neke silne mašine, nemam pojma, kombajne, ove, one, pa da li bi kao tako, na pitanju sam kako to, a u sali svadba, kako to misliš, da uđemo s kombajnom u salu ili već? Ali onda smo brzo, naravno, odustali od takve varijante, jer je i ona shvatila da neizvodljivo je, sve i kad bi pristala, neizvodljivo je. Nemam ja taj problem da sednem ta dva minuta za njihovo slikanje i potrebe, mislim, od kamiona je sve krenulo tako, ali prosto ipak mora se znati negde, mera, ajde da kažem, neki, doduše i ovo je bio potpuno nov kombajn, tako da, samo što nismo mogli da uđemo u salu. Znači, vi ćete da postavite nove trendove, definitivno, na estradi, kada su ti ulasci i iznenađenja u pitanju. Pa znaš kako, to je nekako krenulo još iz Švajcarske, i onda ljudi su to prihvatili bukvalno. I ljudi su nekako, bilo mi simpatije, bilo je nešto drugačije. Navikli su ljudi da viđaju mene i moje ime u normalnim okolnostima i sa normalnim
ulazcima i normalnim gostovanjima. Kad kažem normalnim, mislim one standardne. Ali sad ovo je bilo nešto drugačije. Ne mogu da kažem da je to sad nešto nenormalno, nego prosto bilo je nekako neobičajno. Eto, moram da kažem neobičajno. A onda kad se desio kamion, onda je to definitivno. Onda su svi poželjali, pa je tako bilo ulazak sa hamerom, pa ulazak sa bugom, pa bilo je i helikopter je trebao da bude, međutim, nismo dobili dozvolu da poletimo zbog neke vojne vežbe koja se tog dana izvodila, što ne znači da u nekom letnjem periodu sad neće možda biti tako nešto. Svašta očekujte od mene ili od naših domaćina koji prave da sede.